Ok, počinjemo. Čujemo li se Veometar reaguje? Da, reaguje vrlo. Start na štoperici, još jedan start na štoperici koji se nadam da ću pogledati makar neko da budem pričao. Sadašnja tema je sinhronizacija slike. Ili kako se to u vašoj knjizi zove, blok za sinhronizaciju. Ovi novi flomasteri se očigledno nisu pokazali, tako da je trebalo da ih probam pre nego što sam ih kupio, ali sada je već kasno. Dakle, sinhronizacija slike je ovo što piše ovde relativno bledo, mislim da ćete videti, ali ajde da vidite prvo u čemu je stvari, šta je problem. Problem je u tome što, sad da ja promenim scenu, evo ga. Ovde imate dva osciloskopa, jedan ima nesinhronizovanu sliku, ovaj digitalni, i ovaj donji ima sinhronizovanu sliku. Naravno, vrlo je lako taj sa sinhronizovanom slikom prebaciti da ima nesinhronizovanu sliku. Ovo je sad sinhronizovano, ali sad neće biti sinhronizovano. Ovo je vrlo nesinhronizovana slika koju vidite. Dakle, vi posmatrate sve vreme i kod jednog i kod drugog osciloskopa identičan signal. E sad, samo sekund, ne možete to da vidite, zato što je osvetljenje tako kako je, ali šta ćete, kakvi su uslovi, to je ono što možemo da izguramo. Samo da uključim baterijsku lampu na ovom telefonu, dobro, mogu da isključim ton, evo ga. Dakle, pogledajte, nije bila ideja da to gledate, nego je bila ideja da vas osvetlim, a ne da vam postavim telefon. Dakle, signal koji ide sa osciloskopa ide po ovom kablu koji je beli. Dakle, beli kabel ide na ovaj spliter i sa tog splitera ide gore, ide gore, ide gore, pratim kabel, ide na gornji osciloskop. Dakle, to se uklopilo sve. Ovo ovde što vidite, to je drugi kabel, a to je drugi kabel, gde se drugi kable? Evo ga, samo da ja povučem. To je dugačak drugi kabel, vidite ga gde je. Dakle, on drma ovo ovde, a to je izlaz za sinhronizaciju vašeg generatora signala. Samo da ja ugasim ovo svetlo, evo ga, da mi ne izvuče bateriju na drugom mobilnom. Dakle, imate sad dve nesinhronizovane slike. Nesinhronizovana slika može da se sinhronizuje ako znate kako, a cilj ovog predavanja je da naučite kako, a može da bude i sporo nesinhronizovana slika. Pogledajte kako vam klizi ova gornja brzo, a pogledajte donju sliku kako klizi polako. To što klizi polako, just happen to be like that. Ne mora da se desi da klizi tako polako, može da bude nešto drugo. Objasnit ću vam posle zašto imate jednu nesinhronizaciju. Jednu sinhronizaciju, samo sekundu vidim šta je ovo. Dakle, ovo je na kanalu 2, a ovo je eksternal. Dakle, jednu nesinhronizaciju, drugu nesinhronizaciju, kad polako klizi. I vrlo čvrstu sinhronizaciju. I zašto gore imate nesinhronizovan signal? Ja ću sada trigger signal, koji je nestao dole, pa je postala nesinhronizovana slika, da prebacim gore. Sad će mi se pomeri osciloskop, moram da ga malo pridržim. Dakle, ovo se improvizacija. I odjednom je slika postala sinhronizovana. Dakle, ono što je pitanje sada koje se nameće jeste kako da vi prikažete vremenski dijagram da izgleda ovako, a ne da taj isti signal izgleda ovako. Vidite razliku odmah. Dakle, da bih to pokazao, prvo što moram da uradim jeste da promenim scenu i evo sada promenjena scena, evo mene, sa novim flomasterom i da vidim u čemu je problem. Dakle, sinhronizacija slike. Kako se postiže sinhronizacija slike? Ovo je ekran osciloskopa i na tom ekranu osciloskopa, ajde čisto da ponovimo što smo već mnogo puta ponovili, 10 diva će biti po horizontali i 8 diva će biti po vertikali. I sad vi crtate sliku. Ovde je pravogorna povorka impulsa, evo sad ću da promenim tu povorku pravogornih impulsa da vi to ne vidite, zato što na sinusoidu. I jednostavnije možda da crtam, imam i razloge pedagoške zašto ću da crtam sinusoidu i evo je sinusoida. Dakle, crtam sinusoidu i tako dalje, već znate tekst. I sad šta se događa dalje? Ja nastavljam da crtam sinusoidu i ovde dalje kada se ne vidi. Međutim, ja kad se vratim na ponovno iscrtavanje, a to će biti ovde, to će biti na ovom nivou, ja moram da ponovo iscrtavam isti dijagram. Dakle, u drugom prolazu da iscrtavam isto što sam iscrtavao u prvom prolazu. Ako to radim na taj način, pa se onda opet vratim, pa u trećem prolazu opet iscrtavam isto, dobit ću sliku koja svetli
i koja ima jasan trag na ekranu. Dakle, neću imati nikakvo pomeranje slike. Šta se dešava ako dobijate pomerene slike? Evo sad ću sad da vam pokažem. Dakle, samo da promenim na scenu 2, da ovo snimam, dobro snimam. Dakle, evo pogledajte, prebacio sam na sinusoidu, gornja sinusoida je sinhronizovana, donja sinusoida nije sinhronizovana. Samo ću trigger eksterni, a šta je to, to ću vam objasniti, da prebacim dole. Gornja slika je postala nesinhronizovana, a donja je postala sinhronizovana. Dakle, sinhronizacija osciloskopa je esencijalno važna da biste dobili sliku na ekranu koja je upotrebljiva. Ja ću opet koristiti u ovim predavanjima i analogni i digitalni osciloskop. Žao mi je što nemam dobro osvjetljenje da vidite položaj svih dugmića na jednom i na drugom osciloskopu, ali šta je tu, pokušao sam različite varijante, nisam ništa bolje od ovoga uspeo. Dakle, sada je pitanje kako da obezbedimo sinhronizaciju. I šta mogu da uradim da bih tu sinhronizaciju dobio? Evo sad da prebacim sliku na sebe i na ovaj crtež ovde koji sam prikazao. Šta znači sinhronizacija? Sinhronizacija znači da ako imate periodičan signal, ako nije periodičan signal, nema ništa od sinhronizacije. Dakle, nema smisla pričati o sinhronizaciji u tom slučaju. Dakle, imate periodičan signal. I u tom periodičnom signalu vi hoćete da iscrtavate njega stalno po istom tragu. Taj periodičan signal ne mora nužno da ima broj perioda koji je čiji celobrojni umnožak staje u 10 div. Može da bude nešto preko, kao što je ovde preko. Vi pratite taj signal i onda kad učite nešto, a to nešto ćemo mi da zovemo trigger event. Taj trigger event je prolazak kroz ovaj nivo, dakle kroz ovaj nivo uzlazni, kada se penjem na gore, tada ću da se vratim sa iscrtavanjem na početak. I to vam prazni onaj kondenzator u generatoru linearne vremenske baze i vraća vaše iscrtavanje na početak. Vodite računa, sada, kada vam ovo pričam, da to razumete, zato što je najveći problem u korišćenju osciloskopa koji studenti imaju, kako da sinhronišu sliku. To je u praksi se pokazalo kao veliki problem. Dakle, smisao je da kada iscrtavate signal, baš taj signal koji iscrtavate, ne neki drugi, iscrtavate na taj način da trag stalno prelazi preko istog mesta, po istoj putanji. Naravno, to može da se izvede za signale koji su periodične poslove, to se u ovom romanu nalazi, ću vam pokazati neke podatke, neke signale koji sadrže, koji su zapravo podaci koji imaju neku random komponentu, gde se vide prelazi koji se javljaju na očekivanim mestima, ali podaci nisu stalno isti, nisu periodični, pa zbog toga malo drugačije izgleda slika, ali to je advanced topic. Za sada ćemo se ograničiti na periodične signale i na potrebu da taj periodični signal stalno crtamo, da trag provlačimo stalno po istoj putanji. Ok, prva stvar na koju nalazimo ovde jeste selektor sinhronizacionog signala. Ja ću njega sada da nacrtam i malo da ga prodiskutujem. Dakle, selektor sinhronizacionog signala. Slušam pitanje. Dakle, prvo, ovde će mi biti CH1, prvi kanal. Ovde će mi ovde biti CH2, drugi kanal. To nije nužno tu ulaz kanala, nego može da bude izlaz pojačavača po kanalu signala koji dolazi po kanalu 1 i po kanalu 2. Zašto je to zgodnije da bude na izlazu? Može da bude zgodnije je zato što ulazni signali se jako menjaju. Međutim, izlazni signali koji ili se vode na digitalno, zapravo nisu digitalno analogni konvertori, nego zapravo koji su brojevi, dakle koji idu na, ajde ovako, imate pojačavač, dakle izlazni signal, ajde ovako da vidimo. U slučaju digitalnog osciloskopa, šta bi bili CH1 i CH2? CH1 i CH2 su oni signali koji su na izlazu kanalskog pojačavača. Ono što se vodi na ulaz vašeg analogno-digitalnog konvertora. Dakle, to je jedna stvar. U slučaju analognog osciloskopa, to je ono što se vodi na ploče. Zašto? Zato što ploče za vertikalno i horizontalno skretanje, tačno se zna koliki im je raspon napona za puno skretanje. Dakle, nemaju veliku varijaciju napona. Za razliku od signala koji se sami nužno dovode na kanale CH1 i kanal 1 i kanal 2, koji nužno imaju veliku variaciju
amplitude. Dakle, oni imaju variaciju, recimo, od par milivolti po kockici, po divu, do par volti po divu. Dakle, to je par hiljadu prema jedan, obično imaju više od toga. Dakle, nekoliko hiljada prema jedan je variacija. A kada se nalazite na pločama za vertikalno i na horizontalno skretanje, variacije gotovo da nema, tačno znate koliko je potrebno. Isto tako je u pitanju analogno-digitalni konverter koji vam konvertuje analogni napon u broj koji će da vam osvetli neki piksel, tačno se zna u kom rasponu se nalazi taj napon. Ovdje ću da nacrtam nešto što ću uslovno da vam nacrtam, dakle ovo nije baš nužno tako, evo ga jedan znak pitanja, evo ga drugi znak pitanja, i to je neki razdelnik napona i ovdje će da ide jedan preklopnik. Taj preklopnik je standardni preklopnik koji ima dva položaja koje nužno imate. Jedan je CH1, gdje vam je kanal 1 izvor sinhronizacijenog signala. Dakle, ako vam se ovaj signal nalazi na kanalu 1, onda je sasvim logično da CH1 bude izvor sinhronizacijenog signala. Ja sam upravo to koristio, taj selektor, da vam ne sinhronizujem sliku, da vam desinhronizujem sliku. Ovdje će biti nešto što se kod analognog osciloskopa zove vertical mod. I ovdje je pod znakom pitanja da li se tu nalaze otpornici RIR razdelnih napona ili se nalazi nešto drugo. Obično tu bude preklopnik koji prebacuje sinhronizaciju na kanal 1 kada crtate kanal 1 i na kanal 2 kada crtate kanal 2. Ali to moram da vam objasnim naknadno, dakle ne mogu sada jer moram da vam ispričam priču kako se na katodnoj cevi koja ima jedan elektronski mlaz crtavaju dva signala. Tu ima nekoliko tema koje su za analogni osciloskop. Evo ga ovdje, da kažem da se nalazimo na kanalu 1. I ovdje će biti kanal 2. Dakle, ovo je jedna mogućnost, dakle, možete da birate, hoćete li da se nalazite na naponu kanala 1, na naponu kanala 2 kod sinhronizacije, ili da se nalazite ovdje, što je jedna polovina napona V1 plus V2 po ovom razdelniku naponu. Međutim, shvatite to uslovno, ne mora da bude tako izvedeno. Morate da konsultujete uputstvo osciloskopa da biste bili sigurni šta znači taj vertical mod. Ako taj vertical mod stavite veliki znak pitanja, on zna da bude convenient, što bi se rekao, to je što bi ovi rekli, jer vam je zgodno da ne morate da razmišljate mnogo o sinhronizaciji, ali opet sa druge strane može da se desi da radi sinhronizaciju ne znate kako i ne znate po čemu. Treba dakle biti siguran šta znači taj vertical mod. Ok. Onda smo to završili i ta sinhronizacija se zove internal, dakle INT od internal. To će da ide na još jedan preklopnik. Samo da vidim koliko imam preklopnika ovdje, dobro. To je preklopnik, evo ga ovdje, evo ga, i to će biti taj INT položaj, evo ga preklopnik, da budemo u internal položaju. Onda ćemo da imamo jedan položaj koji se zove line, dobro, evo ga ovdje. Ovdje ću da napišem line i ovdje ću da napišem external. External as opposed to internal. Dakle, eksterno kao suprotstavljeno interno. Ta external može da se na nekoliko načina dovede. Dakle, da ga AC-ujete, da ga podelite sa 10 i direktno da ga kalkulujete. Evo sad ćemo to da napravimo. Dakle, ovo ovdje će biti eksterni voz, EXT, za sinhronizaciju. Ja sada da mogu da su uživo predavanje, samo bih vam pokazao prstom, ali sad bi inače bio veliki posao da idem da menjam osciloskop, da menjam scenu, da li prikazujem osciloskop ili prikazujem sebe. Onda od tog eksternala može da ide prvi gornji položaj, taj gornji položaj je DC, dakle ništa ne radi. Onda, posle toga, može da ide položaj sa jednim rednim kondenzatorom koji se dovodi, to je AC, dakle ovo je neki redni kondenzator velike kapacitivnosti. Šta to znači, to ćemo možda malo kasnije prodiskutovati. I evo ga posljednji slučaj, preko razdelnika napona. I taj razdelnik napona će ovdje imati 9R, a ovdje će imati R. I gdje da ga dovedem, na primjer, ovdje će biti estetski opravdano. I evo, recimo, nalazimo se na AC. To je selektor koji vam selektuje na koji način kapulujete, na koji način povezujete eksterni signal na blok za sinhronizaciju i ovdje će vam biti EXT kroz 10. Zašto? Zato što je ovaj razdelnik napona takav da ovo neka bude VEXT, dakle EE, VEXT, ovaj napon ovdje će biti VEXT 10 će biti jednak. Razdelnik napona R
sa R plus DR, RRR se skrati, ovde 1, ovde 1, puta V EXT, što je jednako 1/10 V EXT. Dakle, možete da oslabite taj signal, to u nekim slučajevima ima potrebe, ima nekakvog smisla. Nije mi se često javljao takav slučaj, ne radim sa takvim napadima, ali u svakom slučaju postoji kao mogućnost. I evo ga. I ovo je signal koji ste sa selektora doveli na blok za sinhronizaciju. Dakle, na blok za sinhronizaciju. I taj blok za sinhronizaciju nećete naći u drugim knjigama do mojoj, lepo, mislim, opisan onako do nivoa koliko može baš lako da se razume, zato što je to manje više poslovna tajna proizvođača osciloskopa koja može vrlo lako da se detaljnuje, dakle da ne bude neka tajna. Line sinhronizacija, ona postoji samo kod osciloskopa koji su vezani na mrežu. I šta se radi tu? Dakle, imate jedan otpornik koji ćemo da zovemo RX, na primer, ovdje ćemo da imamo neki drugi otpornik R, Y. Ta dva otpornika vam smanji amplitudu mrežnog napona i to vam je signal za sinhronizaciju koji se zove line, a ovdje se kačete za neizmenični napon 230 V RMS. Dakle, kačete se za mrežni napon. Ovu line sinhronizaciju ja, kao energetski elektroničar koji radi ispravljače, jako često koristim, jer mi je jako bitno da se sinhronišem na mrežu. Ok. Čemu služe selektori za izbor sinhronizacijnog signala? Koliko ovo ima položaja? 3. Koliko ovo ima položaja? 3. Dakle, 3, 3. Koliko ovo ima položaja? 3. Koliko imate ukupno položaja? 3 puta 3 puta 3, što je jednako 27. Je li vam sada jasno zašto je teško sinhronizovati osciloskop za početnike? Jer ako krenete istraživanjem kombinatornog prostora, da istražujete sve mogućnosti ne razumevajući šta blok za sinhronizaciju radi, vi ćete da se nađete u problemu. Naime, samo za izbor sinhronizacionog signala, bez ostalih parametara koje možete da podešavate, imate 27 mogućnosti. Da ispitate svaku mogućnost, to će da traje. Dakle, to je ono što je problem. Hajde sad da vidimo malo u praksi kako izgleda, koji su efekti selektora sinhronizacionog signala. Menjamo scenu, evo je scena. Hajde vidimo gde se nalazimo sada. Selektor sinhronizacionog signala se nalazi ovde. Dakle, dugmići za kontrolu, te verovatno treba da nađem neki akademski naziv. Dakle, nisu tasteri, nisu potenciometri, jesu i tasteri i potenciometri. Dakle, u daljem tekstu dugmići. Za kontrolu osciloskopa su grupisane. Komande su, može se kaže komande, su grupisane. Ove komande ovde su komande za vertikalnu kontrolu. One se ovde, kod digitalnog osciloskopa koji imate na vašim laboratorijskim vežbama, čak tako grupisane i nalaze nazvane i ovde piše, što biste mogli da vidite kada bismo mogli da osvetlimo na neki način. Ajde, čisto što se radi da probam da osvetlim, međutim ne verujem da će moći da se osvetli. Dakle, svetalce, ovde piše vertikal. Ja ne verujem da ćete vi to moći da vidite, da je to suviše sitno, ja ne vidim. Ovde piše horizontal, dakle, ovi dugmići ovde se bave horizontalnim podešavanjima za horizontalnu osu. I postoji treća grupa dugmića na kojima piše trigger. Dakle, taj trigger, to je blok za sinhronizaciju. Čudim je da nisam napisao za sinhronizacija slike, dodat ću to posle. Dakle, to se u laboratorijskom rečniku zove trigger, dakle, to je sinhronizacija. Okay. Sad, da li ste videli ili niste videli, to ne znam, ali šta je tu je, možda bi imalo smisla da dodam još nekoliko lampi koje bi osvjetljavale osciloskop, ali o tom potom. Dakle, trigger. Šta kaže? Trigger type. Ovde je edge, šta to znači, pokazat ću. Source external. Ja uzmem, pa taj source prebacim na kanal 2. I kad to uradim, izgubio sam sinhronizaciju slike. Dole, na donjem osciloskopu, mi je sinhronizacija na eksternalu, evo ga, sad ću, ja bar mislim da je na eksternalu, sad ću da prikačim eksterni signal, dakle, to EXT, što je nacrtano, sad bi bilo zgodno da prebacim ponovo scenu, to mi je VNC priključak na kome piše EXT. Dakle, zapamtite, ovo ovde, što vidite sad da pokazujem moj prst, i ovo ovde, dakle, što se jedva vidi, dakle, gde piše eksterni input ili eksterni trigger, gore piše eksterni trigger, a ovde piše eksterni input, to vam je spolja dovedeni signal za sinhronizaciju. Vi možete sliku da sinhronizujete prema spolja dovedenom signalu.
što je kod digitalnih kola posebno značajno, jer možete clock koji je za digitalna kola imanentan da koristite za sinhronizaciju. Dakle, evo nas, eksterni input smo završili i eksterni trigger, i gde smo stali, dakle, donje slike je sinhronizovana. I sad kad ja menjam selektor, ja kažem ovde mi je sinhronizacija na mreži napon. Pogledajte, ja sam sada sinhronizovao sliku na mreži napon, međutim ta sinhronizovana slika, očigledno, frekvencije se ne gađaju i vama slika klizi. Onda druga stvar je, prebacit ću sinhronizaciju na internal, ali se nalazi sinhronizacija na pogrešnom kanalu, a taj pogrešni kanal je kanal 2. Kad prebacim na kanal 1, dobijem stabilnu sliku. Kad prebacim na vertical mode, to je ono što sam crtao na otpornik i rekao da je pod znakom pitanja, dobijem sinhronu sliku. Međutim, na kanalu 2 dobijem vrlo asinhronu sliku. Dakle, ovo zapamtite kao jedna asinhrona slika koju ja mogu da dobijem. Drugu asinhronu sliku koju mogu da dobijem, evo sad ću da dobijem, druga asinhrona slika, evo ga ovde line. Dakle, evo vidite kako će sada polako da klizi slika. Dakle, ona toliko polako klizi da skoro da ne klizi. Zašto skoro ne klizi? Zato što je 500 Hz na frekvencija ova osnovna. Ako uzmem ovde i stavim frekvenciju na, ili se udivanje frekvencije jeste, 498 Hz. A? Šta kažete? Vidite kako vam sada klizi slika. Dakle, happen to be da je 500 Hz, mrežna frekvencija je 50 Hz, one su uzajemno samerljive, ono malo što odstupa je bilo ono sporo odstupanje. Međutim, sada sam odstupio sa frekvencijom za 2 Hz na 500, 2 na 500 je manje od 1%, pa kad promašite frekvencije dva signala koji se međusobno bi trebalo da se sinhronizuju, jedan da sinhronizuju drugi, za koliko? 2 na 500, 2 500-ta to vam je baš onako malo, to vam je 4000-ta, dakle 4 promila. Pogledajte koliko brzo klizi slika. Ajde da probamo sada 499 Hz, 499, mislim da su mi potrebni naočari za to. Sad je kao nešto sporije. Međutim, kada stavim 500 Hz, tada slika malkice klizi. Dakle, to malkice klizi je razlika sa merljivosti 10 puta 50 Hz sa vaših 500 Hz koje daje generator signala. Ok, šta sam imao još da vam kažem? Dakle, to je prikaz različitih mogućnosti kako ćete da desinhronizujete signal na 27 mogućih načina. Od 27 mogućih načina koje sam pobrojao, to jest koje sam najavio kako se mogu popravljati sa kombinacijama ova tri preklopnika, dakle, to je 3 na treći, 27, dakle 3 puta 3, 9, 9 puta 3, 27, jeste, sve se slaže, ova kombinacija ne daje sinhronu sliku. Ova kombinacija daje nešto što nalikuje na sinhronu sliku, međutim, taj nalik nije baš sjajan, ali prava stvar je sinhronizacija prema eksternom signalu i ovo je ovde. Taj eksterni signal mogu da ga sinhronišem prema AC-u i to deluje prilično čvrsto, mogu prema DC-u, to deluje. E, ovde prema DC-u ne deluje čvrsto, šta ću da uradim u tom slučaju? Ovo, da podesim trigger level. E sad, šta znači podesiti trigger level, da ne dobijete ovo ili dobijete ovo? To je posledica slučajne greške, nije greška, nego slučajne demonstracije koju nisam očekivao da će da se desi, da tako mi happen to be, ali to ćete da vidite malo kasnije kada vam budem pričao unutrašnjost signala, sistema za sinhronizaciju osciloskopa. Ok, dakle, odradili smo 27 mogućih kombinacija, tih 27 mogućih kombinacija je selektor sinhronizacijenog signala. Vraćamo se sada na mene, dakle, vraćanje na mene znači kliknutanje ovde, evo sada mene, i sada se postavlja pitanje, a šta ja radim sa ovim signalom koji imam na izlazu selektora, odnosno gde mi put vodi na blok za sinhronizaciju. Dakle, šta se događa tu? Tu će se događa puno toga. Ovaj izlaz gde piše na blok za sinhronizaciju ću da označim slovom A. Zašto slovom A? Zato što ćemo da teramo sa slovima do slova F. Dakle, bit će puno različitih slova i puno tačaka. Ja ću sada da morati da obrišem ideju šta mi treba da uradimo, zato što mi treba table, jer iako sam povećao broj table dva puta, to još uvek nije dovoljno da bih prikazao ono što sam želao. Dezinfekcija table, izvinjavam se. Dakle, slušam vas, imali pitanja? Ovo su idealna vremena, idealni termini da se dramski postavljaju pitanje i da se daju odgovori. Prvo, mene ćete da probudite jer će mi biti zanimljivije da odgovaram na vaše pitanje nego da pričam nešto što već ovako onako pričam poznam koliko godina.
A drugo što, jeli, imaću povratnu spregu od vas, da li nešto pratite, ne pratite, vidite, ne vidite, tako da. Ovo je nova sredstva za dezinfekciju koje smo dobili, apsolutno ne daju rezultate kao prethodna. Ne znam da li na viruse deluju isto kao stara. Dakle, ova stara su mnogo bolje za brisanje tabla od ovih novih. Međutim, sad su prešli na nova sredstva za dezinfekciju koja apsolutno ne mogu da se misuse za brisanje table onako kvalitetno kao stara sredstva za dezinfekciju. Ok, dezinfikovana tabla i sada prelazimo, samo da se osuši malo, da se osuši na njih još sa svim, da se osušimo malo suvom krpom. Prelazimo na ostatak bloka za sinhronizaciju. Dakle, evo ovde smo selektovali sinhronizacijani signal. I nalazim se taj signal i prelazi ovde u tačku A. Prvi korak je, kakvi mogu da budu signali? Mogu da budu pravougaoni, mogu da budu, e sad ću malo da uzmem da vam to pokažem. Moram opet da promenim scenu, što je krajnje uncomfortable. Dakle, šta ima by default ovaj generator signala? Imate sinusoidalni signal, pravougaoni signal, trougaoni signal. Dakle, kao što vidite, kod sva tri signala ja imam da je gornji osciloskop nesinhronizovan, a da je donji osciloskop sinhronizovan. Šta je moja poenta? Poenta je da postoje različiti signali, različitih oblika. Ja moram za različite oblike signala da obezbedim sinhronizaciju. Tako da te signale svedem na jedan zajednički oblik koji ću moći da koristim za sinhronizaciju. Odgovor na to je jedno posebno kolo koje se nekada predavalo u impulsnoj elektronici koje se zove Schmidt trigger. A te Schmidt se speluje S, C, H, M i T, T. With double click, tako? Jeste. Schmidt trigger. Dakle, Schmidtov trigger se u našim knjigama i... Ups. Dobro je, bar sam blagovremeno primetio da nisam promenio scenu kako treba. Dakle, nije tako strašno. Dakle, signal, poenta, signal iz tačke A prelazi ovde, dakle ovo je tačka A. I ja hoću različite signale da svedem na zajednički imenilac, da svedem na isti tip, isti oblik signala da bih mogao da vršim sinhronizaciju. Taj signal će biti, taj zajednički imenilac, zajednički signal za sve, je povorka pravougaonih impulsa. I od bilo kakvog signala povorku pravougaonih impulsa će da napravi kolo koje se zove Schmidtov trigger ili Schmidt trigger, a taj Schmidtov trigger se u našim knjigama, e tu sam stao kad sam shvatio da sam pogrešno selektovao scenu, zove još i Schmidtovo okidno kolo. Okidno kolo, to je od trigger, a trigger je okidač na vatrenom oružju. Dakle, Schmidt trigger i taj Schmidt trigger ima ovde jedno dugmence, to dugmence se zove level. Ja ću vam posle demonstrirati šta taj level radi, šta taj level znači. I izlaz iz tog Schmidtovog triggera će biti povorka pravougaonih impulsa koji će da se nalazi u tački D. Posle toga ide kolo za diferenciranje D po DT. Sad bih ja citirao, zaboravio sam da pošaljem mail, Dobrila Tošića, mog profesora matematike ovde na ETF-u, koji je nešto pominjao ko radi to diferenciranje i izlaz tog diferenciranja je tačka C. Vidjet ćete posle ko radi to diferenciranje. Kad izdiferencirate signala, to diferenciranje je zapravo izdvajanje ivica, što ćete da vidite malo kasnije. Dakle, diferenciranje vam znači kod povorke pravougaonih impulsa da odvojite ivice, gde je konstanta, gde je interval konstantnog signala, tu je izvod jednak nula. Dakle, C je nešto što selektuje ivice i to se zove ispravljač. Taj ispravljač piše ispravljač u knjizi, a ja ću ovde da ga nacrtam simbolom diode, jer simbol diode vam obično označava ispravljač. I ovde postoji još jedno dugmence i to dugmence će da se zove slope ili nagib. I taj slope ide ili ovako uzlazna ivica ili ovako silazna ivica i to dugme se zove slope. Odatle dolazite do tačke D. C, D. Ok, tačka D. Tačka D, e sad ćemo malo da zbijemo sliku, dolazi na jedno I kolo. Dakle, ako ste učili osnove računarske tehnike, ovo je I kolo, dakle, da biste imali jedinicu na izlazu, morate da imate jedinicu na oba ulaza. Ovde će da bude signal koji se zove E, i taj signal E vam obezbeđuje generator linearne vremenske baze i taj signal se zove enable. Jer dok vam je tu nula, šta se događa na D, niko ne zarezuje uopšte. Dakle, to je potpuno nevažno. Dakle, vama tek logička jedinica na E
pravi da ovo što se događa na D prolazi dalje. A to prolazi dalje na F. Dakle, F je izlaz tog logičkog kola. I što je to F? F je, evo ga ovde, F, je signal koji upravlja stanjem prekidača. A taj prekidač prazni vaš kondenzator u generatoru linearne vremenske baze. A taj generator linearne vremenske baze je konstantnom strujom I ili punio ili praznio kondenzator. Dakle, da li sam ja crtao I ovde gore, ili sam crtao I dole, potpuno sve jedno, dakle, to je struja koja ide u paralelnu vezu otpornika I kondenzatora, pa gde god da ste stavili, struja kroz tu paralelnu vezu će biti I. To je to. I sad moram da proučimo ovo. Dakle, šta to radi? I da počnemo od sinusoidalnog signala, koju ću ja da nacrtam I to u nekoliko perioda. Da li da menjam, neću da menjam sada sliku. Što mi kaže samo štoperica, pola sata, dobro sam, nije tako loše. Obzirom na grešku koja se desila, stići ću danas da snimim šta sam planirao. Evo nas. Ima li pitanja, dakle idealno za vreme da obrišim tablu. Danas. Je li ovo taj? Ne, nije. Ovo je teflomaster koji bi trebalo da je novi. Dakle, gde smo stali? Stali smo kod crtanja dijela. Dakle, prvo ću da pretpostavim signal u tački A. Evo ga ovde da je A. I koliko ja imam perioda na ekranu ovde, samo da promenim signal na sinusoidalni, lakše mi da pratim, evo je sinusoida, jedna, dve I počinjem treću periodu, dobro. Vaš, ja ću sad ovde da nacrtam tri perioda, neke sinusoide koje imaju jednosmernu komponentu. Dakle, ovako, ovo će da bude jednosmerna komponenta, prva perioda, pa druga perioda, pa treća perioda I to je to. Dakle, ovo što meni treba je ovo. Dakle, to je signal koji mi je dao selektor sinhronizacijonog signala. Ovde će biti na horizontalnoj osi vremena. Onda ide ovde napon tački D, to je napon ovde posle Schmidt triggera. Onda posle toga će mi biti potreban napon u tački C, VC. Ovo VB mogu malo da skratim, malo da sabijem sliku, samo sekund, izvinite. Dakle, VB ćemo malo da smanjimo, pa ćemo onda VC isto tako da malo da smanjimo. Dakle, VB, evo ga VB. Ne treba mi čak I veliko horizontalno osa T. Onda će mi ovde biti napon u tački C, VC, koji može da bude I pozitivan I negativan, pa zato crtam takav dijagram. Pa onda imam napon u tački D, VD. Pa ću onda da nacrtam još jedan dijagram koji niste očekivali, koji će da se zove VD'. To je slučaj drugačijeg položaja slopa na ispravljaču. I onda ćemo ovde da stavimo VE. Dakle, enable kako mi dolazi. I onda je poslednja stvar VF. Ono što upravlja prekidače. Odnosno, ono što resetuje kondenzator. Na horizontalnim osama svima je vreme T. Sa desne strane ću da ostavim neko parčence table da bi možda, ako mi se ukaže potreba, nešto mogao da napišem. Dakle, ovo te ću da obrišem, evo da ih sravnimo na istu dužinu, horizontalno. Evo ga. Ovde te, ovde te. E sad ja. Šta radi Schmidtov trigger? Ukratko, Schmidtov trigger vam poredi signal koji imate I taj signal koji poredi sa nekom referencom koja se zove level, sa nekim nivom. Dakle, taj nivo koji se zove level, evo ga ovde. I, to je, mislim što, da, nema ga se, neka bude tako. I ovo ću da označim kao level. Taj level se podešava, to ću da vam pokažem na ekranu odsud. Zapravo što bih vam pokazao u budućnosti, bolje da vam pokažem sada, jer dobra je šansa da ću ja zaboraviti I vi ćete vi zaboraviti. Gde je sinhronizovan signal na donjem osciloskopu? Na donjem osciloskopu mi je sinhronizovan signal I ja ću malo da uradim horizontalnog pozišana da vidite početak iscrtavanja. Taj početak iscrtavanja I dugme level se nalazi ovde. Dakle, moja ruka, vidite je, ovde. Dakle, u krajnjem desnom. I sad poletim.
Ja, ops, pomerem lateral. Što znam iđe sada? Ovo po... Ni ovaj ne reaguje. Čekajte, čekajte, ovako, hop. Promenio sam slope, level. Gde se nalazimo, preko auto, normal. E, ovo je planirano. Ovo je normal, se ponaša kako treba, ali mi se ne ponaša auto kako treba. Pick to pick auto. Znači, ovde kao da mi je level dugmence otišlo. Kao da ne mogu da podešavam level, nego mi je stalno na istom nivou. Samo da vidim... Redu je. Moja greška, dakle nalazim se na internalu, ne na CK1 će da bude, internal, evo sam sekund. Evo nas, evo ono što sam hteo da vidim. Dakle, šta je bilo? Nisam posmatrao sinhronizaciju po kanalu po kome treba da posmatram, nego sam posmatrao po nekom drugom signalu. Taj signal je pravougaoni, pa zbog toga podešavanje levela nije dalo očekivani rezultat. Evo još očekivanog rezultata. Očekivani rezultat mi u zavisnosti od toga kako sam podesio dugmence level, podešava početak iscrtavanja signala. Samo da vidim nešto što se nalazi ovde, dakle amplitude 20 mV. Znate šta, malo je to 20 mV, ja da se ne bavimo sada šumom, neka bude 2 V peak to peak. 2 V peak to peak vam je ozbiljan napon. Ovde gore će biti nesinhronizovano, sad ćemo dole da prikažemo ta 2 V. Evo vidite kako smo sad odjednom od ne slike dobili sliku i pogledajte koliko ja sad sa sigurnošću i precizno mogu da podešavam početak iscrtavanja. Gde je level? A level vam je ovde. Dakle, ovo je jedna vrednost levela. Ovo vam je druga vrednost levela. Pogledajte da iscrtavanje počinje ovde na prvom kvadratiću. Dakle, uvek počinje po horizontali iscrtavanje na istom mestu, što sam ja podesio sa horizontalnim pozicijom. Ja mogu da ga postavim ovde. I onda, kako menjam level, meni će početak iscrtavanja da se kreće do nešto malo ispod maksimuma, do nešto malo ispod minimuma. Imate još jedna fora koju ću da vam pokažem posle, a to se zove da li se nalazite u normu ili se nalazite u peak to peak auto. Sad vidim ovde, ja ne vidim ovde bez naočara, evo ga norm, evo ga hop hop hop, nema slike, kad odjednom ima slike. Kad odjednom nema slike, ima slike, nema slike. Ovo je norm, normalni položaj, a ovo vam je položaj koji se zove P povlaka P auto. Šta to znači? Neko će me od vas podsjetiti da vam ispričam na, ako zaboravim kasnije. Dakle, to ću da vam pomenem posle, to je za level. Dakle, samo da ja zapišem sebi, čekajte polako, jedna od stvari koju moram da uradim jeste da promenim scenu. Dakle, da zapišem sebi ovo, podsjetim, objasni, P, povlaka P, auto i norm. Jer mnogim studentima, ako slučajno neko pritisne normu, oni će potpuno da se izgube, neće imati sliku na ekranu osciloskopa i nastaće dramski zaplet u tom slučaju. Dakle, šta vam radi Schmittov trigger? On vam pravi logičke nule i logičke jedinice od vašeg signala, poredeći ga sa ovim levelom. Dakle, gde su te poredbene tačke? Jedna, druga, gde su crossings? Evo ga ovde, evo ga ovde, evo ga ovde, evo ga ovde i evo ga ovde. Dakle, gde su ti presjeci? I onda, ako je signal veći od levela, imate logičku jedinicu. A ako je signal manji od levela, imate logičku nulu. Dalje znate. Logička jedinica, logička jedinica, logička jedinica, logička nula. Logička nula. Logička nula i to je to. Dakle, ovo mi izlaz Schmittovog triggera. Dakle, Schmittov trigger vam od signala koji je bilo kakvog oblika napravi povorku pravodonih impulsa. Naravno, ovo nije the whole story. Dakle, ovo nije cela priča. Zašto nije cela priča? Zato što Schmittov trigger mora da izgledaš nešto. Dakle, vi kad uzmete ovo i uvećate, vi ćete da imate sinusoidu koja teorijski izgleda ovako, međutim, on ima superponiran šum. I imate level koji izgleda ovako. Pogledajte šta će se desiti. Ovde ćete imati skok na gore. To ćete imati pada dola. Pa će da bude neko vreme dole, pa skok na gore, pardon, ovde je logička jedinica. Pa onda padne dole, pa... I tog ringinga će da bude neko vreme, dok se ne ustali signal u logičkoj jedinici. Dakle, da biste ovo izbegli, Schmittov trigger obično ima histerezis. To je histerezis, kaže ovako. Ja ću da prebacim na gore ovde,
a da se vratim na dole ovde. I onda u tom slučaju, možda sam malo mali prozor dao, u tom slučaju imate stabilnije pretvaranje nekog signala u povorku pravog impulsa. Dakle, Schmidtov trigger obično dodaje histerezis i taj histerezis vam sačeka da signal malo poraste preko limita da bi prebacio izlaz na gore i da padne malo ispod limita, dakle ovde negde bi bio taj level, da bi ga spustio na dole. Na taj način šum bi trebalo da upadne negde u taj prozor i ne bi trebalo da se vidi, dakle taj šum ne bi trebalo da utiče na pokazivanje vašeg, na sinhronizaciju vašeg osciloskopa. Naravno, koliki je šum zavisi od slučaja. I ja sam baš to koristio da vam pokažem kako mala amplituda neizmeničnog signala ne daje stabilnu osnovu da se trigeruje. Zašto? Zato što je histerezis suviše mali i vaš šum jednostavno upadne u takvom slučaju, upadne u taj histerezis i ne možete da dobijete stabilnu povorku pravougaonih impulsa. Šta je poenta? Poenta je da je frekvencija ove povorke pravougaonih impulsa nužno vezana za frekvenciju ovog signala. Dakle, oni su identični. Vi posmatrate vaš signal i samo ga pretvarate od signala E oblika, nekog oblika, u signal D oblika, a to je povorka pravougaonih impulsa. Dakle, ovo mi je vratio Schmidtov trigger. Detalji oko Schmidtovog trigera će da se predaju uglavnom nigde. Ja nešto malo ću možda da vam ispričam o tome u analognoj elektronici u trećoj godini, a ranije su se učila različita kola za Schmidtovo trigerovanje, međutim, not a big deal. Ono što ću uspeti ja da vam ispričam, što nije puno, će vam dati osnovu da možete da proučite bilo koji Schmidtov trigger. Dakle, to smo završili. Dakle, ovde imam povorku pravougaonih impulsa. Međutim, šta meni treba? Ajde ovako, da vidimo šta mi želimo da nacrtamo i to u ljubičastoj boji. Šta kaže vreme 41, kad pre? U ljubičastoj boji ja želim da počnem da crtam ovde i želim da crtam ceo ekran. A taj ceo ekran su kod mene tri periode. Jedna perioda, dve periode. I sada kada prođem dve periode od prilike, ja hvatam sledeći trig event, a taj sledeći trig event vam je od prilike ovaj ovde, evo tu. I tu ću da se vratim na iscrtavanje. Kad se vratim na iscrtavanje, ja ću da dobijem ovde još jednu sliku, preko one prethodne, pa ću onda opet da se vratim na iscrtavanje i ja ću na taj način da podebljavam ovde flomasterski trak, odnosno na taj način ću da dobijem stabilnu šaru na ekranu analognog osciloskopa. Kod digitalnog osciloskopa, ekran analognog osciloskopa se samo emulira. Samo se digitalnim sredstvima realizuje ono što bi analogni osciloskop uradio. I zbog toga se analogni osciloskop i predaje ovde. Zato što je on osnova. On je algoritam koji treba da realizuje digitalni osciloskop. Ok, gde smo? Na 42 smo sada. E sad, šta meni treba? Šta meni trigger event? Ovde je sad filozofsko pitanje koje je važno i tu ću da stavim. Pogledajte, ovo, a onda mi se periodično ponavlja signal ovde. Vidite da signal prolazi kroz taj level, evo ga ovde piše level, dva puta, jednom ovde, jednom ovde, jednom ovde, jednom ovde, dva puta po periodi. Zašto? Ovo je uzlazni prolazak, a ovo je silazni prolazak. Uzlazni prolazak, silazni prolazak. Vi morate sada na neki način da izdvojite uzlazne prolaske od silaznih prolazaka kroz nulu, odnosno kroz level. Level može da bude nula, ali može da bude i nešto što podesite, što sam pokazao kako se postiže. Kako to postižete? Tako što ćete da izdiferencirate signal VB. Jer kad signal VB diferencirate, ovde imate pozitivan impuls, ovde imate negativan impuls. Tako da kada ja ovo produžim, ja ću sada to da produžim i sva sreća da mi niko neće obrisati tabu do sledećeg časa. Dakle, produžim, ajmo sad ovo vrlo zanimljivo, ima li pitanja dok ja ovim glupostima se bavim? Pitanja, ipak ima razlike između online predavanja i predavanja koje su remote. Dakle, gde se nalazimo sad? Šta ovde imam? Ovde imam impuls koji ide na gore. Pa onda imam ravan deo, tu nemam ništa, izvod je jednak nuli. Pa onda imam impuls koji ide na dole, pa ravan deo, pa impuls koji ide na gore. Pa ravan deo, pa impuls koji ide na dole, pa ravan deo, pa impuls koji ide na gore, pa ravan deo, pa impuls koji ide na dole, pa ravan deo, još jedan impuls koji ide na gore, pa ravan deo i mislim da dalje znate. Imate niz ravnih delova koji dugo traju i kratkotrajni impuls
I šta je ono što je meni reklo da treba da se vratim na početak iscrtavanja? Rekao mi onaj impuls koji se desio ovde. Ja sam počeo crtanje ovde, pa je onda prošao još jedan, pa je prošao još jedan uzlazni zero crossing i tek koji je ovo, četvrti po redu, uzlazni zero crossing će me vratiti, nije zero, nego level crossing, excuse me, zato što ja sam energetski elektroničar, pa su kod mene važni zero crossings. Međutim, kod osciloskopa je generalizowana cijela stvar, pa je level crossing, dakle, tek četvrti level crossing je u ovom slučaju obezbedio vraćanje na početak iscrtavanja sinhronizacionog signala. Ok, naravno, postavlja se pitanje ko će da vam nalaze ovaj izvod. Što je Dobrilo pričao, ali to nije za snimanje, a neki čovjek koji će to da radi? Ne. Za diferenciranje morate da smislite neki jednostavan mehanizam koji će to da radi. Taj jednostavni mehanizam je, nećete verovati, jedan kondenzator i jedan projekt. Ovde možda bude masa, ovo će biti V, koji je V? V. A ovde će biti potencijal kašnice VC. Kako može jedan otpornik, jedan kondenzator da odradi Demidovićevu zbirku, onaj deo koji se bavi diferenciranjem? E, to je tema za sledeći čas. Nastavljamo po sledećem broju. Klik. Nije taj klik, nego ovaj klik.